sve smo probali i sve prodali za samo jedan dan. I sva naša nadanja su izbledela od čekanja. Toliko puta sam zamišljao kako me oblak nekud odneo negde daleko u zaborav. While my guitar gently weeps. Glavna stvar, molim fokus ovde. Sutra, ne znam tačno koji je datum, ali znam da ćemo se naći kod spomenika u parku, da ako starimo doći će ekipa, drugari, ponesite piće, ponesite gitare, ponesite instrumente. Vidimo se, bit će i snimanja, nadam se, gostujte i ajmo zajedno da se zazamo, zabavljamo, pevamo i malo da onako se opustimo od svih ovih problema koji nas okružuju. Sve najbolje, vidimo se sutra, pozdrav. Znači 6, to jest 18 časova, Petrovac na Mlavi, park, spomenik, to je to.